Zdravo mali i veliki drugari! Danas vas čeka još jedna čarobna priča puna mašte, avantura, smeha i iznenađenja. Udobno se smestite. Ovog puta slušamo priču Koko i velika tajna. U malom gradu lepog imena, Santa Cecilia, živeo je 12-godišnji dečak Miguel Rivera. Pod krovom njegove porodice živjeli su članovi raznih generacija, od male dece do jako starih ljudi, a najstarija od njih bila je Miguelova prabaka, mama Koko. Na dan mrtvih, koji se u Meksiku naziva Dia de los Muertos, svaka porodica ukrašava kuću cvećem i fotografijama svojih umrlih članova, pa tako i Miguelova porodica. Dia de los Muertos je veseo dan, jer tada svi mrtvi kojima je njihova porodica na oltar postavila slike dolaze da posete zemlju živih. Ulice su šarene od raznih ukrasa i svi slave uspomene na drage ljude koji nisu među živima, ali žive u srcu članovima svojih porodica. Miguelova baka, koju je on od milošte zvao Abuelita, pričala bi priču o svojoj prabaki koja se zvala Mama Imelda, a čije je srce slomio njen muž muzičar. Jednog dana je otišao od kuće noseći gitaru i više se nikada nije vratio. Od tog dana u porodici Rivera vladalo je jedno jedino pravilo: nema muzike. Ali Miguel je jednostavno obožavao muziku. U svom tajnom skrovištu je naučio da svira na staroj gitari koju je sam izradio, i to gledajući snimke svog omiljenog muzičara, Ernesta de la Cruza. Ernesto de la Cruz je bio najveći gitarista u istoriji koji je na veliku žalost svojih obožavalaca umro mlad. Nadahnut svojim idolom, Miguel je odlučio da se prijavi za gradsko takmičenje kako bi pokazao svoje umeće na gitari. Čekao je pravi trenutak i iskrao se iz kuće u pratnji vernog psa Dantea. Međutim, dok su prolazili pored porodičnog oltara koji se u Meksiku naziva ofrenda, mesta u kući gdje su bile izložene slike najmilijih i postavljena hrana za njih, Dante u želji za hranom skočio je na sto i srušio fotografiju na kojoj su bili mama Koko i njeni roditelji. Okvir se razbi. Miguel je razmotao celu fotografiju i na njoj ugledao Imeldinog muža kako drži gitaru koja mu je bila jako poznata, ali nije znao ko je ta osoba jer je slika pocepana na mestu na kome je trebala da bude glava. Pa to je gitara Ernesta de la Cruza. Iznenađeno je uzviknuo i stavio fotografiju u džep. Ne mogu da verujem, moj pradeda je bio Ernesto de la Cruz, a ja ću postati muzičar, razdragano je rekao Miguel. Nikada, ljutito je povikala Miguelova Abuelita, zgrabila je gitaru i svom snagom je tresnula o pod. Nažalost, gitara je bila uništena. Miguel se zbog toga strašno naljutio i u besu uzviknuo da više ne želi da bude deo porodice. Odlučio je da se ipak prijavi na takmičenje, ali morao je da pronađe gitaru, pa se zato ušunjao u Ernestov muzolej. Dragi pradeda, nemoj da se ljutiš, moram da pozajmim tvoju gitaru i ja želim da postanem muzičar. Skinuo je gitaru sa zida i prstima prešao preko žice. U tom trenutku zasijala je jaka svetlost. Zaprepašćeno je shvatio da je postao duh. Zatim je ugledao kosture kako preko mosta koji je napravljen od latica hodaju da bi posetili zemlju živih na Dia de los Muertos. Našao se na raskršću dva sveta. Među umrlima je prepoznao i članove svoje porodice koje je upoznao samo preko fotografija, a oni su mu zabrinuto ispričali da je mama Ilda ostala u zemlji mrtvih jer je neko uklonio njenu sliku sa oltara. Miguel je osjetio krivicu i odlučio da ode s njima da joj pomogne. Za ulazak u zemlju mrtvih i izlazak iz nje potrebno je proći kontrolu, objasnio mu je jedan od rođaka. A čak i ako se iz nje iskradeš, ne možeš stupiti na most ako ti porodica na ofrendu nije postavila slike.
Međutim, situacija za Miguela nije bila tako jednostavna. On je bio živ, ali zarobljen u zemlji mrtvih. Ukrao si gitaru, zato je tvoja porodica prokleta. Od mrtvih se ne krade, mrtvima se ostavljaju darovi, objasnio je zaprepašćenim Riverima jedan službenik na ulazu. Tvoja mama Ilda ne može da se vrati jer si uzeo sliku sa ofrende. Ako želiš da joj pomogneš, moraš da se vratiš u svoj svet i ponovo postaviš sliku na oltar. Ali ta gitara pripada mom pradedi, promucao je Miguel. Onda je to porodična stvar. Da bi se vratio u zemlju živih, treba ti samo blagoslov umrlog člana porodice utkan u laticu cveta, objasnio mu je službenik. I tako je mama Imelda uzela laticu cveta i blagoslovila dečaka, ali samo pod uslovom da više nikada ne zasvira i ne zapeva. Dečak je ljutito odgurnuo laticu i pobegao od svoje porodice. Ni mrtvi nisu razumeli njegovu strast za muzikom. Dok je tako bežao, nabasao je na Ektora, kom niko na oltaru nije stavio sliku, pa je bezuspešno već godinama pokušavao da krišom ode u zemlju živih. Miguel mu ispričao šta ga muči, a Ektor mu je ponudio pomoć, rekavši da lično poznaje Ernesta de la Cruza. Sve što je Miguel trebalo da uradi jeste da dobije Ernestov blagoslov. Ipak je on njegov pradeda. Ektor je prerušio Miguelovu kostura kako bi slobodno mogao da se kreće. U tom trenutku već je cela zemlja mrtvih brujala o živom dečaku koji luta svetom kojim ne pripada. A ista ta zemlja je iščekivala i veliku Ernestovu proslavu za Dia de los Muertos. Poseban gost će biti pobednik na takmičenju talenata. Ektor i Miguel su u tome vidjeli priliku za susret sa Ernestom i prijavili su se za takmičenje. Međutim, nisu smjeli da gube vreme. Miguel je morao da se vrati u zemlju živih pre sledećeg jutra, jer inače će zauvek ostati među umrlima. Nastup mu je bio fantastičan, publika je klicala, ali u daljini je ugledao svoju porodicu kako se unaokolo raspituje o njemu i zato je zgrabio Ektora za ruku i nestao sa pozornice. Zatim je zamolio pobednike takmičenja da mu pomognu da krišom uđu u Ernestovu zabavu. I zaista, uspio je da ga vidi, ali bio je okružen tolikim mnoštvom obožavalaca da nikako nije mogao da mu priđe. Zato se popeo na balkon i zapevao jednu od Ernestovih pesama. Dvorana je zadivljeno utihnula, a Ernesto de la Cruz je oduševljeno slušao dečakovu pesmu, ali dečak je pogrešno zakoračio i upao u bazen. Voda u koju je upao isprala mu je svu boju, a svi prisutni su iznenada shvatili da je Miguel živ dečak u zemlji mrtvih. Miguel je objasnio da je došao da vidi svog pradedu i da dobije njegov blagoslov. Ernesto de la Cruz je bio presrećen. Imam praunuka! Svima se hvalio dečakom, a Miguelu se učinilo da je na 7. nebu. Napokon jedan član porodice koji razume njegovu strast prema muzici. Kada su se svi razišli, u dvoranu je ušao Ektor, a Miguel je saznao veliku tajnu. Jednom davno Ektor i Ernesto su zajedno nastupali, ali Ektoru je nedostajala porodica i želeo je da se vrati. Međutim, Ernesto de la Cruz je po svaku cenu želeo da postane slavan. Otrovao je Ektora i ukrao mu sve pesme. Ektor nikada više nije video svoju ćerkicu. Da li je moguće da je Miguelov pradeda ubica i lopov? Miguel ipak skrušenim glasom zamoli Ernesta za blagoslov kako bi se vratio u zemlju živih. Ali lice Ernesta de la Cruza iznenada se promenilo. Postao je namrgođen i okrutan. Ne mogu dozvoliti da istina izađe na videlo, čak ni nakon svih ovih godina. Zagrmeo je i svojim telohraniteljima naredio da Ektor i Miguela bace u duboku jamu. Padali su sve dublje i dublje. Slomljen tugom, Ektor je Miguelu ispričao sve o svojoj porodici koja ga je zaboravila. I dalje ih je voleo. Sve te pesme je napisao sam misleći na svoju ženu i ćerku, svoju malu Koko.
pesme kojom je Ernesto stekao toliku popularnost u stvari je Uspavanka koju smo Koko i ja zajedno zauvek pevali. Slomljenim glasom je rekao Ektor. Ti pamti me, tiho je zapevao. Miguel je iz džepa izvadio fotografiju mama Ilde i mame Koko. Ovo si ti, Ektore, ti si moj pradeda, promucio je dečak i shvatio koliko voli svoju porodicu i koliko mu svi nedostaju. U tom trenutku su u pomoć došli Dante i mama Imelda. Ektor i Imelda su raščistili nesuglasice i pomirili se nakon svih tih godina. Ali Ektor je počeo da nestaje. Njegova ćerka, mama Koko, počela je da ga zaboravlja. Mama Imelda i Ektor su dali dečaku svoj blagoslov i poslali su ga nazad u zemlju živih. Kada se vratio kući, Miguel je otrčao do mame Koko. Iako su se svi ukućeni isprava bunili, Miguel se na to oglušio i prabak je nežno zapevao za uspomenu na njenog oca. Ti pamti me. Mama Koko odjednom podiže pogled i prihvati pesmu. Setila se, zatim je otvorila fioku i iz nje izvukla odcepljeni deo fotografije, sliku svog oca. Od tog trenutka mama Koko i svi živi članovi porodice Rivera u srcima su čuvali uspomenu na Ektora. Njegova muzika ih je ponovo zbližila. Sada je Ektor bio slavan, a Ernesta de la Cruza su svi zaboravili. Svih narednih praznika Dana mrtvih na porodičnom oltaru se s ponosom postavlja Ektorova fotografija kako bi on na taj dan mogao da posjeti svoju rodbinu u zemlji živih. A Miguel je dobio blagoslov da može da sledi svoj san i postane muzičar. A ovaj put će imati podršku cele svoje porodice u zemlji živih i u zemlji mrtvih. Ukoliko vam se svidela ova priča, lajkujte je, a za još ovakvih, subscribeujte se na naš kanal. Grli vas vaša Bambina.